I pozdrav youtuberi, dobrodošli jedan obavešteni klip ili onda channel update. Danas ćem channel update ću vam iznijeti dve činjenice koje su se desile vremena i koje su dve promjene na kanalu. Prva promjena je da na kanalu više nema Wolf Trujeva, to jest nema prelazaka igara, nema serijala, zato što serijali vremenom znaju da smore. Ja ne želim da se vi smarate i da se ja smaram dok igram neku igricu. Želim da igram onu igricu koja se meni u tom trenutku igra. Tako da od danas svaki gameplay će biti različit, svaki gameplay će biti drugačiji od ostalih, svaki gameplay će biti druga igrica. S tim što ću vjerojatno ponavljati nekad iste igrice i tako to, ali većinom ću snimati svaki klip različita igrica. U komentare ovog klipa želim da mi pišete igrice koje želite da snimam i da mi pišete neke predloge i sugestije u vezi snimanja na ovom kanalu. Ja ću snimati danas jedan klip, znači ovo je prvi klip, znači update, i onda ću početi neku od ovih igrica da snimam. Snimit ću neku od ovih igrica, trenutno imam samo ovo, skida mi se još nekoliko igrica, skida mi se Sniper Elite, Battlefield, Total Overdose i još neke igrice. Vidite, imam slab net, tako da će to da se skida još dugo. Druga vest na kanalu, to je drugi update, je da klipovi neće biti duži od 15 minuta, 10-15 minuta. Ne želim da vas morim sa previše drugim klipovima, jer ko će da gleda klip od pola sata, ajde od 10, dvoje će da ih ogleda ceo klip, tako da razumete, 10-15 minuta je sasvim dovoljno za jedan gameplay i verujem da ne treba više od toga. Vi pišite komentare slobodno ako želite duže ili kraće, meni je svejedno, ja mogu da snimam kako vama odgovara, jer ja sam tu zbog vas. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog channel update-a, šerujte, subscribe-ujte se na kanal, lajkujte Facebook stranicu koja će biti u opisu i vidimo se dragi youtuberi i dragi youtuberke. Pozdrav!